Sada sama, al nikako noć. Nigde flota da istupaš kod. Stara kruška još starija trešnja. Selo gori, a baba se češlja. Stara kruška još starija trešnja. Selo gori, a baba se češlja. Rešio sam iz avlije neko vreme neću da izlazim. Bata milusti naš, ono zajebeš. Bata, ono, ti to radaši noća baci dinamit, ali tako? Izgleda da je tako, sine Dragan. Ti begaj pre nemo da pipaš ništa, će da zasereš nešto. Moj sin ima da radi onako kako ja kažem, a tvoj sin nek radi kako drugi hoće. Tako je, tata. Tako je, sine Dragan. Još na slavo. Tata, ti kad Dragojlu uvatio moped, a mi ništa, jel tako? Nije tako, sine Dragane. Ile, jeste moj moped, moj bre. Šta se dereš? Šta se dereš? Ile, nemoj da se ljutite, ali ja vidio kad pili pivo ispred prodavnice. Dragojlo, ti ne vidiš dalje od nosa. Jeste bre, Bile, moj moped bre. Jebate moped! A nije svejedno da li je malo rakće onako kipalac, jel rakonja 22 cm plus glava kao u mladoga zeca. Jao Žota, šta mi učin? Jao Žota, s kim si me ostavio da vatam ribu? Sanjao sam pokojnoga Žotu. Jebote Žota. To sad kad ješ ribu smrdi na fenol i na tenju sve. Jedna pesma za moga zeta Radenka. Jel ti žao što se rastajemo? Jel ti žao što se rastajemo? Opa! Aj, jel ti žao Bože što se rastajemo? Samo znate da rastežete te meove. Jebalo tutku. Ma nisi u pravu. Kako moje pevanje, ja kad sam proguto grebene. Tata, je to sirena? Pa si poludo! Da se dereš na drška. Šta ti mešaš? Tata, eve riba! Nije tako, sine Dragane. Ovo uletela neka somina. Kad sam završio moj objekat, mislim nužnik, deluks, Ma napravio si ga ljudski. mislim nema ga bolji u Srbije garat. Pa gde si, bate Radašine, čekamo te celu noć. Pa nije ni zvonio sad. I što ćeš sad? Što ćeš sad? Pa riba je umorave bre, nećete pobegne nigde. Ajde kući. A, neće više Dragono da ide peške. Rekao sam kuće. Ne dirajte ništa. Rekao tata da sačekamo dok se on ne vrne.